Dakle, studentski dom Mihajlo Predić, dr. Miša, u Zrenjaninu osnovan je pre više od 5 decenija i spada u domove druge kategorije. Pred studentima je konkurs za smeštaj u ovaj dom, a više informacija donosi nam naša Tanja Krunić. Tanja, kakvi su uslovi konkursa i da li je ovde sve omogućeno studentima? Dobro jutro još jednom iz Zrenjanina. Evo najpre da kažem da je kapacitet ovog doma koji je u sastavu studentskog centra Novi Sad 208 studenata. Konkurs je otvoren za studente prve godine do 15. septembra. Više o tome i više o uslovima upravnica studentskog doma Mihajlo Predić i dr. Miša Tanja Dulović. Dobro jutro. Konkurs je otvoren za studente prvi godina. Nešto više o uslovima. Ko sve može biti smešten u ovom studentskom domu? Trenutno traje konkurs, kao što ste rekli, za studente prve godine. Osnovno je da budu upisani na teret budžeta prvi put. Od dokumenata im je potrebna prijava, potrebno je uverenje u prihodima, overena fotokopija svedočanstva svih razreda srednje škole i naravno potvrda s fakulteta ili visoke škole. Za sve ostale studente starijih godina konkurs traje od 16. septembra do 31. oktobra zbog toga što oni imaju još uvek ispitne rokove i naravno neki imaju uslove za narednu godinu, a neki će to tek ostvariti. Kako je interesovanje? 208 mesta je kapacitet, ovo je dom druge kategorije. Kako je interesovanje i kakvi su zapravo uslovi u ovom studentskom domu? Pa vidite, mi jesmo dom druge kategorije, naše sobe su uglavnom trokrevetne, imamo nekoliko četvorokrevetnih, etažna su kupatila i kad gledate studentima to nije neka velika smetnja zbog toga što imaju sve ostalo na raspolaganju. Imaju nekoliko čitaonica, imaju otvoren košarkaški teren, imaju TV salu, imaju teretanu u potkrovlju, imaju ovo lepo dvorište, znači sve uslove za učenje. Inače, dom je u neposrednoj blizini i visoke škole i fakulteta. Ishrana im je organizovana u domu učenika Zrenjaninskom, tako da, inače, ovaj kraj grada je veoma blizu centru, a ovaj park ovde gde se nalazimo je bukvalno u dvorištu doma. Znamo da studenti koriste u svom slobodnom vremenu i teren koji ste spomenuli, ali je teretano. Međutim, sada zbog aktuelnih epidemioloških mera, kakvi su uslovi sada i koje sve mere preduzimate? Pa, sam studentski centar i domovi u sastavu studentskog centra su tu da pruže maksimalnu uslugu svojim stanarima, korisnicima usluga, naravno u sve mere koje se propisuju od strane Vlade Republike Srbije, kriznog štaba i preporuke od instituta Batut. Tako i kod nas u domu. Neke mere su već prihvaćene, znači nošenje maske u zatvorenom prostoru, držanje distance. Je sad naši studenti, naravno da su oni malo i mobilni, nisu samo u domu, ali recimo teretanu trenutno nismo otvorili zbog toga što ipak to predstavlja neki malo povećani rizik. Svi ostali, znači čitaonica ima sasvim znači dovoljno distance između stolova da studenti mogu bezbedno da uče. Imamo TV salu koja je isto sve to dovoljno velika da može da obezbedi distancu između fotelja. I naravno ovo dvorište gde studenti sve dok je lepo vreme, oni su u stvari maksimalno koriste to lepo vreme tako što sede u našem dvorištu. Trenutno u domu ima studenta, još uvek je rano jutro, nisu se razbudili. Koliko ih je trenutno tu? Pa trenutno je oko 50 studenta ovde. Naši studenti su došli, stanari, oni koji imaju obaveze na fakultetima, uglavnom ispitni rok, a naravno kada počnu predavanja i veliki broj studenta će da se vrati, mnogo veći nego što je sada. Očekujemo da i ove godine bude veliko interesovanje, naročito prve godine, jer njima u principu je dom i najpotrebniji kad dođu iz druge sredine. U domu mogu da ostvare i razna prijateljstva, kontakt, iskustvo starih studenta i mi zaposleni ovde smo im na usluzi i naravno sam grad Zrenjanin je uvek tu da podrži studente. Odakle dolaze sve studenti u ovaj studentski dom? Pa mi smo dom u koji, naravno kao i u svim domovima studentskog centra, dolaze studenti i iz Vojvodine, iz Beograda, drugih delova Srbije, imamo studente iz Republike Srpske. Svi oni, ukoliko ispunjavaju uslove, imaju pravo da budu smešteni u studentskom domu. Hvala mnogo na ovim informacijama. Hvala vama. Tu smo dakle, otvoren je konkurs za studente prvih godina od 1. do 15. septembra, od 16. septembra i za studente starijih godina, trenutno je ovde njih 50-ak i nadamo se da će i ove godine kapacitet studentskog doma u Zrenjaninu kao i prethodnih godina biti popunjen. Toliko za sada ispred doma studentskog doma Mihajlo Predić, dr. Miša. Mi se vidimo uskoro ponovo sa našom novom temom, vidjet ćemo se ispred Zrenjaninske gimnazije. Studio. Da, korisne informacije za sve studente. Hvala puno, Tanja.